lakše se diše. Mnogo lakše posle ove pobjede, stvarno jako bitna pobjeda u nezgodnom trenutku i protiv ekipe koja je dva puta bila šampion Evrope u posljednje dve godine. Velika pobjeda. Još jednom smo pokazali da možemo da igramo se sa svima i sa svakom ekipom u ovoj Euroligi. Mislim da smo to pokazivali i do sada, samo što nismo baš bili najpametniji u tim završnicama kada se lomio rezultat i mislim da nas je to koštalo tih nekih pobjeda i sigurno bi bili u boljoj situaciji nego sada. Ali šta je bilo, bilo je. Gledamo napred. Ovo je dobra pobjeda da nastavimo, da gradimo na osnovu ovoga, da gradimo neku budućnost i stvari koje će se dešavati u narednom periodu. Sleduje nam još dosta teških utakmica, počeo sa FNP-om i sa Fenerom sledeće nedelje. Treba da nastavimo ovako i ovo je recept za dobre rezultate. Ono što je bio problem u prethodnim utakmicama, pogotovo kod kuće, jeste koncentracija koja je večeras u tim ključnim trenucima pred kraj meča zapravo bila na visokom nivou. Jeste, baš kao što sam napomenuo pre toga, u mnogo situacija ove sezone nas je to koštalo tih nekih pobjeda i sigurno bi bili u boljoj poziciji sada nego smo trenutno, ali na kraju krajeva bitno je da učimo iz tih grešaka i da ne ponavljamo. Večeras smo pokazali da možemo, što je najvažnija stvar u svemu ovome, i to je to, idemo dalje. Hvala ti mnogo. Hvala.